Ako neko ne donese sad kiše odmah, ovo je tvoje. Ubit ću golim čekići. Vi mislite da se ja šalim s vama? Nismo imali ime za svirku i onda smo odlučili da listamo internetom tako neke emisije, crtače i slično. Ma ja se ničeg ne sjećam, iskreno. Ja mislim da je bila dobra reakcija jer smo bar imali ime. Dobro smo zvonu, da. Znam da je bilo fazon El Niño ili tako nešto je bilo u Optice. U Optice, da. Svarno. Nešto na španskom je bilo nešto, Optice. Da. Emanuel. Emanuel. Emanuel de Cour. E, to je. Ne, to je baje, to je baje. Da, nije Googlit. U principu, jedan čovjek je rekao da Emanuel de Cour liči na njega. Da, a za Gazorpa Zorpa... A sad vi pogledajte ko je Emanuel de Cour. Je, ja bih mi rekao Gazorpa Zorpa, mi smo rekli jeste i to je to. Eto. I nismo se zvali po Emanuel de Cour. Još jedan umoran dan, još
to je najjača zemlja na svetu. Imaju brda pečuraka za jelo. Oni beru pečurke, ti naši prijatelji, i onda to jedemo. Zašto sad se objasni kao da su neke goblini? Dobro, pečurke pravi oni u supi. To uopšte mišlja. Veliki pozdrav. Znači, veliki pozdrav za Roberta. Za Roberta i Roberta Simona. Roberta i Simona i onaj likovi iz Ankarana što su nam dali da živimo na moru jedan dan. Gregora. Gregos i... Tebro i Uroša. I Uroša, da, Uroša. Da, da, Uroš koji voli Bajagu. Da. Isto kao ja. Uroš, jel ti voliš Bajagu? Da. Rak se skupio u kaprano jutro kao sla. Širociraš jednu Bajagu. Ajde, brzim. Ako ne znaš Bajagu, može Vlada Georgijev. Pa ne ide, brate, sad. Čekaj, svi imam tropski bar. Tropski bar, evo. Neću da svi imam tropski bar. Ajde, pevat ćemo svi što. Ajde, ajde, ajde. Ajde. Kako ide? Ajde, znaš. Ajde. Ne znam, majke mi, čekaj. Ne prelažeš sad. Brate, uopšte nisu ovo jako da ne vedas. Evo. Ja uopšte ne znam šta radim sad. To je to. Tropski bar! Pivo mi daj! Ja, ovo je prelošaj. Si prvo hejtoli kad smo se upoznali. Sveti, sveti. Koliko smo se prvo... Pa, ja bi si ja i Baja, tu smo bili nešto ono... Da. Nemam pojem. Nismo se gotivili. Ja je nešto pogledam ga kao, okej, okay, ali ne gotivim ga iskreno. Da, da. Ja se Damjanom upoznao na komentarima na Facebooku kad smo pričali šta je bolje, metal ili punk.
Svi su baki sisicu, pipom baki pipicu. Može kako hoćeš. Sa Svetim Psetim u Kvaki 22, kad smo snimili EP i kao ljudi su se baš primili, baš im se svidjeli. I ovaj, na Hidden, to je bilo i... To je bilo baš dobro. Da. Dobro je bio i Dragstor. Hargar je bio dobro. Bio je okej. Da. Ja sam bio malo umoran, bilo je. Meni je najbolja svirka bila u Festu, to je jedna od prvih naših svirki. Kad su došli Ukrajinci, pravili smo im makarone i došlo je troje ljudi i oni su morali da im dao pare. Ja smo tako zakazali svirku, a niko nije došao, ali bilo je dobro. Moj čale ima napravio gibanicu za doručak i daje mi još 10 evra na sve što sam daje. I šumske jagode. Šumske jagode su jako zbunili, kao šta on kao čovjek njima daje još 10 evra. I baš je bilo neprijatno, ali izgurali smo to do kraja. Je. Meni pukla žica bila i onda su mi dali drugu gitaru, ja krenem da sviram, ona bila u D štimu i ništa nije. A oni ne razumiju srpski, nisu znali, nisu kontali u kom je štimu uopšte. To znači ne razumiju srpski, nisu nas razumeli kao smo štimu, oni je tamo u Ukrajini i sve kao Rusi. Drugačije obrnu, brate. Njima je E štim, D štim. Da, D štim su im je E štim. Sve žice, svi drugačije. Svi drugačije. Gitara je sve kao drugačije. I na opačke su. To će izaći, kad će to izaći? Ha, kad će izaći, ne da ću vam. Vidjet ćemo kad izaći. Ujadno vam neću izaći. Izaći uskoro. Da. Verovatno će dok izađe session izaći spot za Hali Gali. A, da. I treba da izađe tango. Isto koji smo snimili ovde pre koji dan. Tango? To, skoro smo snimali taj tango i onda odmah sad snimamo spot sutra fazon i izdajemo to uskoro. I možda neka svirka. Možda. Nije možda sigurno, ali vidjet ćemo. Neka svirka do kraja godine. Ali ne u Beogradu. Biće u Beogradu. Biće u Beogradu. Biće neka žurka svirka. Neka baja svirka. Da, ali nećemo svirati u Beogradu, jeste normalno. Kažite polako. Uključa mi je faz, jebote! Polako, polako, pololako, polako. Halalica mala, čeka mene negde. Čeka me da oženim je malu halalicu. Da je popnem za pudendicu. Pudendica mala, pudendica mala, mene čekala. Pudendica mala, mene čeka.